koji imajući u vidu zahteve opozicije u parlamentu Srbije da se ide na prevremene parlamentarne izbore i beogradske izbore prevremene, ja sam kao gradonačelnik grada Vranja podneo ostavku i na taj način želim da se izađe i da se vidi kakva je izborna volja građana i da proverimo upravo poverenje građana na lokalnom nivou, imajući u vidu da je predsednik Republike najavio te parlamentarne izbore za decembar. Smatram da smo ovim mojim činom i mi sada krenuli u kampanju da bismo opet dobili podršku građana za novi mandat.